Al pronto le untiamo. Tiene Alexana oggi. Terme Alexana Friguzzi. Una uscita. Možná. Nalazimo se u selu Ljutice na Visu, nedaleko od mesta Konjski grob. Inače selo Ljutice, a u jednoj parceli 450 metara više od one tačke malo gde je pronađeno kod Milana Vasića iz Ljutica. Upravo došli smo na jednu mnogo višu nadmorsku visinu od one da pronađemo ovde jedan bunar da bi iskoristio prirodan pad vode odavde, znači bez pumpe, bez ičeka. To je skoro na vrh ovog brda. Evo tu je sam već vrh. To je, zove se Konjski grob, inače mesto Ljutice su poznate po čuvenom junaku Bogdanu Ljutica, koji je ovde stolovao pre kosovskog boja. Po njemu je Ljutice i dobilo naziv Ljutice. Po Ljutici Bogdan. Sad ću i da premerimo. Pronašli smo korito, jedno korito, da premerimo njegovu širinu. Evo upravo to je tu. Ovde bi bila ta njegova širina. Polovina ove širine, evo tu je pola, upravo zabeležio je domaćin polovinu, evo ovako tu da nađemo drugu polovinu korica, evo tu je pronađena druga polovina korica i sada ćemo da pronađemo najpliču tačku u ovom koritu. Da odredimo njegovu dubinu na ovom mestu, dubinu bunara. Ćemo odrediti, znači, dubinu bunara. Evo, to bi bilo to. Još jednom ćemo, još dva puta ćemo to uraditi. To se radi radi svake sigurnosti, inače tri puta, a treći put i Bog pomaže. Evo ovako, znači to je to. Upravo sada ćemo drugi put da premerimo radi svake tačnosti. Evo tačno gde sam prvi put, sad ćemo i treći put da izmerimo dubinu ovoga bunara, znači koliko ima tačno do vode. Evo tako, sad ćemo odrediti. Evo upravo to, evo gde je gaženo. Znači negde voda ovde bila po slobodnoj proceni oko 19-21 metar, tako. Znači na ovoliko visini to uopšte nije velika dubina, ali je voda moćna i ovo je sasvim drugo korito. Znači nije ista voda ona tamo, protiče sigurno na onu stranu iza onog bagrinjaka. Da bagrema tamo, to je pravac onog korita, a vidite ovo, evo vidite, evo skroz se vide dole ove kuće, odadne rođe se, odadne vidiš ti, skroz dole gde je prema Milanu, vidite to, odlično koja je to razlika u nadmorskoj visini, ovde je negde, šta znam, visina oko, visina Konjskog groba je negde 380 i nešto metara.
gleda sam ja u topografskoj karti, blizu 400 metara on je visok. Mm-hmm. Hunski grob, znači ovde bi bilo negde u oko jedno 360 metara nadmorske visine. Eto, toliko, a domaćin se nikako ne pomože, ne treba možda stane ovdje kod mene, pa da, da napravimo jedan video kada bude domaćin uradio bunar. Nije daleko on od mene, jedno 15 km, znači ja ću doći ovdje. Nadam se, dolazim uvijek sa srećom i da se nešto popije, da se zalije, što ona je rekao, to je, to se valja. E, toliko i vidjet ćemo se kad bude bunar gotov, urađen. Pozdrav.